večernje varijante, pa da čujemo kako ste glasali. Prvo devojke. Ja nisam večernje i dnevno, ja sam svetac jedinom. Ali ne može, Milja, nemamo dva odvojena glasanja, razumeš? Nesećam se, prilike će onda. A brzo onda prepravi, mi ćemo da... Ili vidi, iskoristi sada priliku dok ne mogu da se setim koju čemu bi obučen. Sve sam to ja... Pa onda ocenju ko ti je ovako dobar frajer. Dobar. Ili dobra riba. Janjuše, ovo je sad odlučujući trenutak, slušamo te. Prvo, žene ili muškarci? Žene. Uvek žena ima prednost, je li tako? Da. E ovako, ja sam, moram reći prvo da sam glasao malo onako pristrasno, da se neko ne naljuti, neke momke što bi možda stavio, ubacio sam neke koji nisu, da kažeš, ajde u njihovom rangu, ali sam im dao prednost da se ne naljute. Ovog momka jednog, Prvo devojke. Izvini, molim te, moram ovog momka da ne zaboravim malo prije. Jako mi je simpatičan i lijepo izgleda, stvarno, Manuel Marošić. Gde je Manuel? On je bio na ovoj strani vama, a ja sam već vama ocijenio ove, pa mi je posle mrzelo da vraćam iskreno, tako da znaš da ne pomisliš da ti nisam dao neki poen, dao bi ti sigurno. Što se tiče žena, ovako, jedan poen sam dao... Dakle, večernja varijanta, to ima i na umu? Ja mislim da je ovo večernja varijanta. Jedan poen sam, i moram i Milenu Kačavendu reći da nju isto također nisam glasao, zato što smo u svađi, tako da... Još se niste pomirili. Nismo se pomirili, tako... A ćemo saznati razlog te svađe? Da, okej. Čitav dan. Mi ne pričamo trenutno, jer nema veze. Nije zbog reality, ali stvarno tako. A što ne pričate, Janjuše? Pa ne znam, nešto je ona tu zatezala, nešto ja vidim neke stvari, razumiješ i to. Ko je? Ne bih sad o tome. Kad ćeš? Vidjet ćete, vreme će pokazati. Dobro. Ajmo da čujemo onda glasove. Ovako, jedan poen sam dao Anastasiji Okolišan, iskreno ti kažem i zaboravio sam i kako izgleda. Ne znam i ko je to, iskreno ti kažem. Ali znaš da si dao jedan. Ošto radila špagu. Da, mnogo dobra djevojka, nju sam morao da ispoštujem. Nju sam morao stvarno da ispoštujem u ovoj jakoj konkurenciji, jer stvarno ima 4-5 neverovato atraktivnih djevojaka. Dobro. Dva poena sam dao isto također prirodno djevojka koja me isto duševeja, Vivien. Kurtovićka. A znaš ko je Kurtovićka? Nju znam, ona je u crvenoj haljini bila malo pre, Kovrđovu crnu kosu ima i jako dobre sise. Pa ona te pokrila, je li tako? Tako da je nju sam dao dva poena. Tri poena sam dao, sad ću vam reći kome. A ovo što je smršao. 1, 2, 3. Milica Veličković mi je dobila 3 poena. Iskreno da ti kažem, zaslužuje mnogo više, ali mi smo drugovi, ja vamo dajem ovima što neđe možda i uletim opet. Dobro. Milica 3 poena. Da, tako da 4 poena sam dao također jednoj atraktivnoj djevojci, mislim i ona zaslužuje dosta više, a to je moja drugarica Teodora Balzak. Iskreno... Teodora, 4? Da, zato što... Jeste li očekivalo više? Jeste. Zato objasniš ti posle, Zlato, zato što sam tu već u kombinaciji sa 4. I od nje sam isto očekivalo. Dođi ti u tole. Kažem, i od tebe sam isto više očekivalo. 5 poena sam dao. 5 poena, ja mislim da je ovo 5 poena. Jovana... Tatu. Iskreno da ti kažem, Jovana, tatu je isto jedna atraktivna djevojka, lijepog izgleda i, mislim, u bilo koje daba i dan noći, nevjerovatnije bi te pozvao da se družimo. Jovana? Stvarno lijepo izgleda. Zahvali se. Zahvalila se. 6 poena. 6 poena, kod... 1, 2, 3, 4, 5. Neđe sam ovu šesticu stavio. A, da. Zahvalila se. Šta sam loše gospođu rekao? Mislim, okej, to je njegovo mišljenje. Nije daleko bilo da sam to pomislio što ste vi pomislili. Ali najiskrenije gospođa, majke mi. Ona je djevojka stvarno sa kojom može da se priča i da se razumi. To sam i nisam stvarno mislio ovo drugom. Ali majke mi, ja se ne zezam sa djevojkama koji imaju 19-20 godina. Starije kao gospođa Kačavenda. Ona je meni bitna, razumiješ? Meni nisu bitne djevojke mlađe da kažeš koje stvarno lijepo izgledaju. Meni je ona gospođa bitna, a objasnit ću vam još kom je bitna. Ima tu još 2 djevojke. Koliko sam to poena dao? Čini mi se 6. 6 poena, jel' tako?
6 pojena sam dao, Miona ovde piše, Miona Jovanović 6 pojena. Hvala, Janjuše. Pa zna, Zlato, izvini, oprosti, ali imaš momka, stvarno nemamo, mi ne možemo uopšte biti ni u kakvoj priči, bar s ovima vamo ima neke nade. Dobro si i 6 dobila. Hvala, Janjuše. Vamo ima neke nade, iskreno, tako da i tebe poznajem 6 pojena. 7 pojena. 6 pojena za Mionu, 7 ide kod... 7 pojena i mislim da je ona u samom vrhu ovog... takmičenja, ali sam njoj dao 7 pojena čisto da ispoštujem, zaslužuje i 12. Morao sam da ispoštujem jer ne možeš da daš 0 jednostavno. To je Anita Tomić. 7 pojena. 7 pojena sam dao, bar iz razloga što... Ne. To je, ja sam rekao... Dobro, niko nje nema šanse, pa zbog toga malo ocena. Ne zbog toga, nego zato što sam baš ovih 8, 9, 10 i 12 su za mene onako neki djevojki. On si baš onako s razlogom dao. Jeste, sa njim sam... Čućete dalje. Čućeš će. Dok do niti sam stigao, 8 pojena sam dao jedno isto djevojci koja baš dobro izgleda. Hvala vam što ste je doveli. To je Valentina Živić Vanja. De Vanja, 8 pojena kod Vanje. Vanji sam dao osmicu, iskreno je baš dobro. Samo 8. E jebi ga sad, zato gledajte sad ovo, 9-ka. Teodora Delić. Teodora Delić, uvidi je. 9 pojena. Teodora Delić. Hvala. Ma mislim, stvarno... Nemaš reči za nju. Nemam jednu ružnu riječ da joj kažem. Tako da, družit ćemo se i da je malo bolje upoznao, mislim da je stvarno jedna dobra djevojka. Takita. Hvala, Janjuše. Šalim se. Teodora, za Janjuša kažu da često, pa u 90% slučajeva bude sarkastičan. Misliš da je sada iskren kada kaže da si dobra devojka ili je sarkastičan opet? Pa ja sam... Čekaj ti da čujemo Teodoru. Ja sam to njemu baš malo pre smo pričali o tome. Ne mogu da ga skontam u nekim situacijama da li je stvarno sarkastičan, da li je iskren. Ali kunem ti se da sam malo pre to pričala. Dobro, ali to znači da ti je privukao pažnju da ti je zanimljiv za analizu. Aha, šta je sad htio da mi poruči, da mi kaže da mi... Pa dobro, da, svakako da. Zanima je da... Znači te radi, da razmišljaš o nekom. Pa da me radi, ali da, zanimljivo mi je to. Svaki put razmišljam da li je ono što kaže istina ili je sarkazam ili je satirizam što je još gore, još jače. Janjuša, jesi iskren sada kad si rekao da je dobra devojka? Igraš tuđim emocijama. Da, ja uopšte delujem za nekoga ko je neozbiljan majčić. Ne. Tako da jesam iskren stvarno... Za Teodoru sam iskren. Mnogo dobro izgleda Teodora. Dobro. 10 pojena. 10 pojena. Ovo je večernja varijanta. Večernja. Morao sam da dam djevojci koja me oduševila u Letinjoj. To je Jovana Cvijanović. Jovana, 10 pojena. Jovana Cvijanović je jedna od boljih riba koje su kročile na ovim prostorima. Ja ne znam... Da li ste vi to... Istina. Ja ne znam da li ste vi to vidjeli ili sam ja lud. Ali pazi sad, kako ti onda objašnjavaš što je MC Stan pobegao? Ne znam, mislim, tečko mi stvarno nije jasno. Dobro, objasnio sam joj to. Ali, djevojka, kako izgleda, Darko? Sad se ne zajebava. Molim te, neću sad da ustaješ. Ali sad se stvarno ne zajebava. Ja ne znam, brate, gledaj ti te noge. Ustajem da vi samo noge, molim te, ko Boga te ustaje. Postidjela se malo. Pogledaj ti, ona se postidjela skroz, ali pogledaj ti kako je ova djevojka građena. Prirodne grudi, prirodne grudi. Lijepa kolutka, gledaj, crna kosa. Nemaš klipse i ona je prirodna kosa. Prirodna. Nešto znači s tobom djevojko nije u redu. Saznaćemo što. Znači ti ozbiljno nešto moraš da... Na sve to što poslije, ja da izgledam kao muškarac, kao ti, ja ne znam šta bi radio, iskreno, ali... Hvala ti. Da, tako da moram njoj da dam 10 pojena za mene. Ja mislim da će gledalci nju ocijeniti kao jednu od misica ove zadruge. Jovana, jel ti znači ovih 10 pojena od Janjuša i ovakav komentar? Da, znači mi puno, da. A da ga zagrliš i da ga poljubiš? Pa ima vremena, da vidimo. A sad? Da vidimo drugo. A čega hoće da vidi drugu ocenu? Da vidim drugu ocenu. Zubaću varijantu, da tako kažem. Da vidimo mi 12 pojena. I 12 pojena, Janjuš je zadelio kome za večerni izlazak. Za večerni izlazak, 12 pojena. E sad smiljena komplikacija. Zašto? 12 pojena sam dao također jednoj djevojci. Joj, da. Čija me onako sudbina jako pogodila.
i gdje se onako osjećam sa njom, a to je Anela Abukić. Anelija, ne Anela. A ne znam, nešto mi je nao ovdje, pa ne znam. Toliko te pogodilo da si pomešao. Odmah mi je pao Anel sa Barbose. Aneli 12 poena dobila od Janjuša za večernju varijantu. Mogu li samo objasniti malo za Aneli? Možeš. Isto jedna od ljepših djevojaka koje su ovdje. Pa privukla ti danas pažnju, ćaskali ste, gledao sam vas. Pažnju, stvarno, imamo mi dosta toga da pričamo na tu temu. Zajedničke teme, jeli? Ali neverovatno mi je šta da je neko ostavio ovakvu djevojku da kažeš, ajde, da ode radi malo, znaš? Čega? Pa i ne znam. Bi ostavio ti nju zbog Stanije? Ma ona je nešto što se nikad neće moći ostaviti. Znači, nešto najljepše što sam sreo u zadruci. Bravo. Stvarno lep koment. Dobro, ko ćeš da pročitaš i za momke? Ajmo, muškarce, kako si ocenio? Imaš, izvoli. Ko Justina Bieber je ovo. Kada smo imali kraću pauzu, gospodin skraćeni, mali Janjuš, je izašao i šurovao s Teodorom iza mojih leđa. Kojom Teodorom imamo? Evo je Kačavenda, moramo da se sklonimo, da ne čuje šta pričamo. Kojom Teodorom? I onda to isto i Teodori daje bodove. Ustanite, gospodine predsjedavajući, da se razračunamo. Ja iskreno ne razumijem što vaše ne priča. Mogu li da krenem? Uhvaćen si da si korumpiran. Nećemo sada o tome, ali sada imamo ozbiljnije poslove. Posle ćeš. Čekaj, Darko, sada krećemo na muškarci, jel' tako? Da. Miro, aha, ja mislim da je to to. Sada muškarci, hajde. Da, od jedan poen sam dao, nisam mogao da ga, iako nije da kažeš tom rangu, onako dobro građeni muškaraca, ali morao sam da ga ispoštujem, jer se znamo iz prošle sezone i bio je sa mojom. To je Nenad Macanović, Bebica, jedan poen. Jedan poen zato što stvarno sam odlikom muškaraca gledao, ali ozbiljno, gledao sam da onako realno šta bi meni zapalo za oko. Miljana, no zašto si smeješ? Ovo je u duši, ali ja! Dva poena kod muškaraca. Šta si vidio kod tog? Ima nešto što me isto radi kod njega. Kod koga? To je Danijel Vujković. Danijele! Ima... Dva poena za Danijela. Tri poena sam dao... Sviđa mi se što si sve vreme iskren, nisi sarkastičan. Sviđa mi se. Naravno da jesam iskren. Pa šta mislite? Stvarno da sam Aneli dao zato što sam sarkastičan. Ajmo dalje. Tri poena sam dao jednom gospodinu, to je Dragoljub Smiljević. Naravno da si ušao preko reda, ima dosta muškaraca, dobar momak. Ima dosta muškaraca koji su onako jebozomni od tebe. Može dalje, Janjuše. Dekoncentriš. Miljana, nemoj da ometaš kolegu predsjednika. Znači, do kojeg se pojede stigao? To jebo za onog tri. Da. Četiri poena sam dao također jednom momku koji me oduševio i skinuo se i sve. To je moj dobri komšija Nemanja Gačić. Inače, jako dobar prijatelj. Za Nemanju četiri poena. Čijem dobar prijatelj? Njegov. Pet poena sam dao, nisam mogao da ga ovdje ne ubacim jer isto dobar momak, isto je preko reda. Mislim, ali dobro, fin je momak i vodaj ga žene, to je Borivoje. Borislav Terzić, Terza. Terza, nova ocena za njega. Pet poena za Terzu. Nekako, brate, okej, pričat ćemo posle. Odaj okreni. Šest poena sam dao čoveku, to je Sami Ramović, oduševio mi je njegovom čovjek svaka čast, znači niste možda ni primetili, on mi isto onako baš seksi pilot. Jel te radi? Da, radi me jako. Vidjet ćemo ko te najviše radi. Sedam poena sam dao jednom gospodinu kojeg sam eto viđao kao mlađi na malim ekranima, to je gospodin Aleksandar Požgaj. Sedam poena za Aleksandra. Njega si gledao dok si bio mali. Da, onako, mislim mali.
7 poena za tebe da znaš, Požgaj. Ti si mi... 8 poena. Miroslav, Mika, 8 poena. 8 poena, svaka čast. Sa ovoliko godina da ovako izgleda čovjek, svaka čast. Ja 10 sklekova. Koliko godina? 43. On ima čerku 43 godina i svaka ti, brate, čast. Čovjek radi sklekove na jednoj ruci. Ja 10 sklekova za godinu dana. Radi 9 sklekova. Ja 10 sklekova za godinu dana nisam radio. Ali uradio. Pa da, pa ja čak kad odem hipotetički u teretanu, pa kad radim seriju, odradim 10 kola. Da vidimo! Da vidimo da se jeli! Ajde, Darko, ajde, Dare! Da. Ajde, da pokažem ovim builderima kako se... Čekajte. Ajde! Čekaj, gdje da radim? Ajde, evo. Idemo! Ajde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Bravo! 11! A mogu ja duplo? E pa sad ne može. Dečko, pokazao si se šta si znao, to si pokazao. Sad ti misliš ja ovako, pokada ništa ne znam. Ajde, molim. Hvala, Darko! Hvala, hvala, hvala. Mesure, ako treba pomoć oko treninga, zove me. Pokazat ću ti. Treba meni! Darko, treba meni! Može, može, pokazat ću ti sve ono kao... Kako da vežbaš u kućnim uslovima, nije problem. I pripisat ću ti trening i iskrenu. To je, eto, od mene imaš za džab. Pana si me oduševio. E, pana, tu sam. Za sve varijante. Idemo dalje. Slušamo Janjuše. Janjuše, dokle smo stigli? Znači, dobro večer još jednom svim gledalcima. Jako je napeto ovde u kući. Znači, morate da nas razumete. Stigao sam do broja 8. To je za Mihu, 8 poena, 10. Nismo, ne možemo s osmice na 10, na 9 moramo. Moramo ići preko 9-ke da bi stigli na 10. Darko me zburio. Da, znači 9 poena. 9 poena sam dao Nikoli Bukuliću. 9 poena za... Bukilić, Bukilić, Nikola Bukilić. Za Nikolu Bukilića. Vidi ga, ugasio se od kako me vidio da radim sklekove, po tome je skroz. Možda mi progi si sada bacio u bedak, što se kaže. Pa evo i naše kolege isto. Znači, stvarno me momak oduševio. Idemo dalje. 10 poena. Da dođete vi ovde, jeli? Se zamenite, ne. 10 points. 10 poena, Janjuš je dao kome? 10 poena sam dao isto jednom momku koji je u godinama već poznim i koji onako, brate, dobro baš izgleda. To je Nikola Lakić. Koliko ti Lakić imaš godina? 40. 40? 40 godina, tako ja, meni stvarno svaka čast. Što bi smo mi tablidno rekli, ušao u petu deceniju. Tako je, tako je. 10. I 12 poena sam dao momku koji stvarno... Ali baš ono stvarno je... Neverovatno, baš malo gledam kako on prolazi tako i kako svi gledamo u njegove mišiće. 12 poena. Baš još je uradio i tetovaže. O, da. I to dve iste tetovaže. Nema djevojke koja stvarno nije okrenula i muškarci. To je naravno Mensur. Opa, Mensura, još jedni 12 poena. Zaslužuje stvarno 12 poena, svaka čast. I eto, Janjuš je sada pokazao da stvarno među njima dvojicom nema sujete, iako su nekada strastveno ljubili istu devojku. Nema veze, brate, mnogo... Ali mi smo to zaključili, Darko, ja sam dao jedno rješenje kako se to sve desilo, jer bukvalno, sad ću ti reći jednu stvar, mi smo ti, Darko, kao jedna familija svi. Pa malo, je dobra familija. Znači, Janjuše, navedi, ko je familija? Pa ima nas mnogo, znači, to naš koliko bi tu trebalo da se nabraja, mi smo u takvoj familiji. Nabraja nužu. To je tako umješano, to nema ko se sa kim nije jebo, iskreno. Janjuše. To ne podiše, ne znaš. Koje su to kombinacije i kad pomisliš da nešto nije, slušaj ovo, i kad pomisliš... Janjuše! Slušaj, i kad pomisliš da nema kraj tom kako se zove sa svih strana i ne postoji kraj nikada, uvijek je povezan. Naprimjer, osmo koljeno smo stizali do osmo koljeno. Janjuše, da je familija jeban izguža, ne spoja, to bi ja. Da, tako da... Janjuše, rekao si da ste velika familija, ali hajde da navedeš onu užu. Znaš, imam užu, širu familiju, hajde užu. Zola! Vidi, uff.
Pa hajde, Janjuše, ako ne znaš užu da napraviš, onda kao da nisi rod. To bi trajalo do preksutra, stvarno. Nije, stvarno. Ali treba ti pošle mi neki hamer, papir i one markere, pa ono kao drvo života, znaš. To je ono što sam tražio, Darko, teo sam da tražim zadatak. A ko je ono u korenu? Unem ti se gleda ovo. O, to si teo da tražiš. Teo sam da tražim zadatak, da napravim ko se sve jebao, sve u Zadru, ili početka. I da povežeš onak. I da napravim sve prvi kore koji je krenuo i kako se sve razmržava. O, ko je prvi? Samo slušaj, umjesto sljedeća kuća da budu nas. Ovo vam je prava elita. Ekstra. Tako da, Darko, majke mi. Molim vas. Veruj mi. To mi je neče kao car, pa onda po noga, pa... Okej, vreme je da čujemo Miljanu Kulić. Koji uopšte neće u ovom smeru ići, sigurno. Ne, neće uopšte, da. Evo ga. Miljana, dakle, sada da ti objasnim, čitaš nam glasove samo...